Idemo, Dembele! 93 pace! Foul! Foul! Ovaj video je sponzorisan od EA Creator Networka, tako da hvalim puno. Let's go! Veliki pro svima, dobrodošli u još jedan novi video. Kao što znate, nova kosa ide uz futbal, a danas igramo a futbal. Dakle, ovdje je moj tim, napravio sam neki svoj novi tim sa užasnom postavom, iskreno nisam zadovoljan i jako loš igram igricu. I imam jako glup joystick koji jako loše radi, ali mi smo tu da odigramo nekoliko mečeva da vam pokažemo čemu se radi, tako da lupite like, subišer i krećemo u video. Kao što vidite, na golu imamo Unai Simon, nemam pojma ko je, ali ako pogledamo statistiku, nije loš, a ne mogu da vam pokažem, aha, evo ga, nije loše. Idemo dalje, zatim imamo Klosterman, isto ne znam baš igrač, ali ima ovako dobar def i pace. To su sve neki Nemci, ja Nemci, ne znam, imamo Gunter. I onda imamo ovog, ovo je dobar, Kimik, on je onako dobar, ali pace mu je jako loš. Nemam pojma što sam guzal, ajde, kao stavio sam ga na def, mislim, glupo. Sa desne strane imamo Pau Torres, isto ništa, spec mora da se menja, to su sve neki igrači koji mora da se menjaju. Jesus Navas, njega bi ostavili, ali imamo Dembele iz Barcelone, tako da Dembele jako dobar igrač, ali nešto s njim ne mogu baš da se uhodam. Onda imamo na CM poziciji Velverde, 90 pace, 76, bla bla bla, i ne znam što ova kartica znači, upravo sam ga konvertovao. Imamo Diaby, on je isto jako veliki pace, jako dobar igrač, s kojim retko kad igram jer ne umem loptu gore. Onda imamo Werner, Werner je jako dobar igrač, jako jeftin, a jako dobar igrač, gledajte šta nudi, stvarno bolesno dobro. I imamo Griezmann, naravno, ko ne zna ko je Griezmann, mislim, ono, brate, nemoj da se smijemo. Dakle, jako brutalan igrač, ali nekako tim nešto tu kad igraju nije mi, nije baš onako, na, nije baš baš. Ok, kaže da koncept ljudi ne mogu kao da igraju na poziciji CM, tako da moramo da promenimo našeg CM-a i da stavimo nešto pametno, a mi nemamo ništa pametno. Tako da evo, tražimo meč, a vi lupite like i subscribe i pišite mi šta bi mogo da promenimo timu ako neko igra FIFA, ako se razume, šta bi vi uradili, kog bi izbacili, šta bi dodali, šta je bolje. Imamo para, mislim imamo 40.000, ali napravit ćemo para ako treba, samo da napravim dobar tim, ali generalno ja sam jako loš igrač, tako da... Ovaj video je sponzorisan od EA Creator Networka, tako da hvalim puno, let's go. I krećemo meč, našli smo nekog protiv šta ima, da vidimo njegov tim. Lelelelelele, svi preko 90 pace bat. Ja ovo, braćo moja, vidim kao jedan dobar luz, ali evo idemo, opa, idemo dole, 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 kad ti kažem, sunce ti poljubim. Ok, gledaj sad, gore. I sad ja ovdje idem ovako, opa, pop, gledaj sad, ne bre, ja ovo, glup sam. Guzman Dembele. Ne bre, opet sam promašio dugme, non stop mašim dugme bre. Aj, mora slušan komentator, jer ne znam ni koji igrači su koji. Znam za Griezmana napred i Wernera. Ok, za malo disgud, za malo damo go. Zato što se češem, nešto me griznu za vrat. Sunce mu poljubim, mele. Idemo, Gunta. To, pase, pase, op, gledaj sad, puštam gore, ide šut, ne, to je glupo. Ovo je glupo, Markoviću, ovo je glupo. Ja kad bi spravio svoju neku karticu za FIFA, ja bi imao 160 pace jer sam ja jako brz lik. Ok, opa, ok, ok, op, ste vidjeli, skill, i sad ja pustim ovde malo, i onda pustim ovde. BAM! 1-0 za mene bre! Iskreno, kad upalim snimanje odmah me oči, inače gubim mnogo, gubim svaki game koji igram. Ali eto, dali smo go. Dao be konjo be! Ozmi gg! Morečive bre! I gledaj sad, ubac! BAM! Kome li si ti šutno da mi je znati samo tužni čoveče? Ne smemo da ga pustimo. U, ovaj ima neku zalizanu žutu frizuru ko ja. Samo nije zalizana. Aha. Okej, ovo nije dobro. BAM! Nije! NE! Braćo, penal, ne!
Kako? Samo sam turno nogu. Braćo, promašio je lik penal. Znači, moramo sad da ga rašovujemo, buraz. Da mu to bude kazna, da nauči da više to ne sme da radi. Ok, ovo nisam očekivao, iskreno. Ok, ovo je bio glup pas. Idemo dalje. Idemo. Werner! Werner! Ne! You lost your connection, will check me. See who won, who lost. Kako sam ja mogao da izgubim konekciju? Što lažeš, bre, igrice, glupa? Brat me, ili dede Osovo, ili je jednostavno napustio meč. Da, ja sam pobedio, on je napustio meč. Okej, respect. Prva pobjeda za ovaj video. Idemo dalje. Griezmann! Griezmann Dembele. Griezmann Dembele. Brat promašio penal, još smo dali go i pobedili. Ma dalje, magunje, bre. A ne znam kako penal, mislim, ja sam turio nogu, on je šuto, on se sapleo, ne razumijem, ne znam. Ja sam stvarno jako loš u ovoj igrici, ali eto, prvi meč je prošao jako dobro, uopšte ne znam da napravim napad. Uopšte nemam blage veze kako da ona prođe, da on nju udari, da ona uđe u go, nije mi jasno. Okej, njihova je lopta, krećemo. Opa, opa, radi pa se, radi se pa se, kako ga pritiskam, a? Gledaj sad, op. Koji sam ja retardo čovek, umjesto X ja kliknem šut. Sunce mu milo, mogao sam da napravim counter atak. Okej, ovo nisam očekio iskreno. Tur je gor. Hrate, šutiraš je kao kad bi je ja šutno, mislim, ono. Gledaj sad, znači lagana igra, gore, bam. Idemo ovako, dole. Levo, desno, na njemu. Ne! E, kako izgubiti u Fifi? Bai Delgado. Ne, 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 ne. No, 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 no. Ništa, to nije dobro. Dobro je! Imam dobro golmana. Lele, koliko ne umem da igram. Braćo moja draga, po ovo ne igra ni najgori igrač ovak. Braćo, za malo da uđu u gol. Sunce mu palja bi mele. Ovo idi jablana. Tako je, mili moji. Doj dole. Ajde sad dole i op, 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 op. Gdje sad desno? Šta radim? Ja sam kao pokušao, mislim, ovo je kao brz mnogo, ne? A ja budala, brad. Nisam očekio ovaj pase, brate. Kako ga dade glupaku glupi? Ma daj bre, nije fair bre, braćo. Kako igram ovako loše? Dybala, Dybala! Serem ti se usta, Dybala. Dybala, Dybala, igrač vredi 500 coina, pa me nema moja. Idemo, Dembele! 93 pace! Foul! Foul! Crveni mu daj bre! Crveni mu daj bre, imam u sliku. Okej, gledaj sad ovo. Braćo, nemam pojma šta radim, let's go. Okej, ne znam. Ne znam, brate, ne umem da igram. Glup sam. Ikone? Munem ikonio. Dole, ne njemu, ne njemu! Strado, džubre pokvareno. Što ga nabodu u jajca. Trči. Trči na njega, brz je bre. Tako je bre, munem. Moja lopta. Idemo Dembele, Dembalao. Griezmann. Prate, gdje ide ovaj Griezmann? Idemo Dembele, op. Bravo. Op, op. Gledaj sad, gor. I gledaj sad ubac. Pravo da kažem, ne znam šta se to... Ne znam šta je ovo trebalo da bude uopšte. Ali ovo nije dobro. Što mi brz defender, brate mili. Ko je ovaj da dobije promociju? Dobije veću platu. Ok, imamo šansu da ispravimo sve naše greške pogrešne. Ne bre, majmunu! Dobro je. Pase. Drugi pase. Idemo polako na napad.
Kako nije faul, brate? Fake. Ovo je fake, mate. Fake. This is fake, mate. Gledaj sad, pa se! Dićeš ga gorbe mu nanu. De ga šalješ, strado, ne ponovilo se više. Ne Vlahoviću, ne Vlahoviću, Srbine bre, pa iz Srbije sam, pičku materinu. Idemo, dribbling Dembele. Brate Dembele, potrči s tu loptu, aman bre brate. Znači, trči kao jajca da nosi. Au, sinko, trače meni malo. Dobro je, dobro je. 3-0 gubimo, sunce mu milo, znači, Vlahović mi ga svuko. Imam Vlahovića, Vlahović je mnogo dobar igrač, ali ne mogu da ga uparem, nema hemiju, brate. Bleao bi sam tamo sa sobom. Ajmo dol, idemo gor, sad malo šema druga, gledaj sad. Totalno druga šema. Lele. Krljegi. Više nikad igramo u govno mrtvo. Ja mislim da je do mog menadžera. Jovanoviću, moramo ti ja da popričamo našto. Nisi ti mene sada iznenadio. Idemo mi na Zlijan Skajo. Ronaldo Zlijan Skajo. Opet Vlahović, braćo moja, uvek moram protiv svog Vlahovića da igram. Ja Vlahovića volim, ali ne mogu da ga ubacim jer, brate, no hemi, brate, no hemija, razumeš? Mada, da li je hemi ili nije? Pa ajde Werner, potrči bre! Gledaj sad, imamo ga. Ne, ovo je trebao da bude mnogo dobar. A meni je Dembele ugorao. Znači ovo je bio Diaba. Dibaja mi bolji brate, brži. Gledaj sad. Diabi. Werner. Ne da šutiraš! Ne da šutiraš! Proklet bio! Jeste bilo malo prljavo, ali... Ne može da bude penal! U loptu sam udario! Brate, netačno! Svako ko je gledao je vidio da nije penal, brate. Bio je challenge. Ili kako se kaže već. Jaj, brate. Kako brani ovaj moj golman? Povišica. Povišicu dobija? Ne. Ovaj će dobije, brate, otkaz sad što je uradio. Idemo, vek ne jedu! Brate, zašto sam te platio da mi je znati samo, brate? Znaš ti koliko si me coinsa koštao, vek ne jedu? Diaba! Dembele! Nije ovo Dembele. Ko je bre povaj sad, bre? Ovo su isti. Ow, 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 ow! Oooo, kako volim kad izađem s go... Golman? Ti smanjim ono što sam ti povećao, bre. Gledaj sad, Griezmann! Griezmann, uguđi, molim te! Pričam na telefon, braćo, dobi go, brate. Vlahović je brz, bre! E, offside! Offside, brate! Braćo, vratit ćemo mi Vlahović u tim koliko ja vidim. Nema od ovi Griezmann i od ovi Warner i ništa, brate. Vlahović ga igra, brate, kako treba da ga igra. Neko ova dva hendikepa, buraz, ne znaju šta rade, defekti, defektni. Pa, brate, uhvati tu loptu da ti ne uhvatim s... Ono, ovo je teško, ljudi, za gledanje. Znači, vama je još teže, sigurno, jer ovo kako ja igram ovu FIFA, to je... Griezmann! Ukoči me. I strado triput. Kliknuo sam da doda gore, on je dodao dole. Što je okej. Werner, išao si levo, otišao si posle desno. Ne dođi on nesrećna. Jao, kukala ti majka. Da li je moguće da Vlahović ovako dobro igra, brate? Mislim, logično, Srbina. To je to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like, subscribe, više nikad neće vidjeti na ovom kanalu. Tako da, marš u tri lepe.